Tenderly je krenuo tako što smo kao tim učestvovali na puno hakatona. Na kraju to bilo oko 11 ukupno hakatona. I na jednom hakatonu smo napravili platformu za tendere na blockchain. Sad ću probam da objasnim zašto mislim da je vrlo bitno ovo što pravimo. U 19. veku u San Francisku bila je velika pomama za zlatom, pošto su našli zlato u rekama. I sada ljudi iz cele Amerike su dolazili u Kaliforniju da bi iskopali to zlato i da bi se obogatili. Ali zanimljivo je tome što nije bilo dovoljno alata i San Francisco kao grad je izgrađen ne zbog toga što je bilo tu toliko zlata, već zbog ljudi koji su pravili te alate da bi rudari mogli da iskopaju svu tu vrednost koja je tu. I mi radimo neku sličnu stvar za blockchain, pošto blockchain stvarno ima toliki potencijal da pomogne čovječanstvu u najrazličitijim načinima, ali ako programeri koji će programiraju na tom blockchainu imaju ogromne probleme praveći buduće aplikacije, neko mora da im pomogne u tim problemima i nadamo se da smo to mi. Ispostavilo se rešavanje tog problema nije toliko jednostavno. Trebalo nam je oko 8 meseci da rešimo taj problem. I sad pravimo platformu koja će omogućiti svakom korisniku da relativno lako reši problem bez da uradi sve ono što smo mi morali da uradimo. Trenutno smo jedni od 2 startupa na svetu koji rešava ovaj problem. Drugi startup je osnovan od bivše ekipe iz Snapchata, ali trenutno oni nisu otvorili platformu svakome, nego samo interno testiranje. Do sada sam imao 3 startupa, jedan je failovao, drugi je failovao, ali treći je uspeo. Startup ubrzanje nam daje neku osnovnu infrastrukturu koja nam je potrebna kao startupu da funkcionišemo kao što je optički internet i gomilu nekih malih stvari. I naravno ovaj grant koji smo dobili nam omogućava da radimo isključivo na Tenderly od nekoliko meseci na speta. Mislim da je Srbija jedna od najboljih zemalja na svetu trenutno za startupe, najviše zbog toga što imamo dugogodišnju inženjersku kulturu koju nekoliko zemalja na svetu ima. I zato bih predložio svakome ko ima neku ideju da samo krene i da radi. Jer u suštini u najgorem slučaju će samo naučiti da koristi neku tehnologiju i ako mu ne uspe to, moći će da nađe posao u nekom drugom timu kao inženjer, na primjer.